I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan klip sa Remom, najbolji trikovi na kanalu Rema. Kao što znate, nastavljamo gde smo stali, a to je Overpass. Imali smo glasanje na YouTube-u između Overpassa i Traina, vi ste odlučili da to bude Overpass, 70% vas je čak odlučilo da bude Overpass, tako da krenut ćemo sa Overpassom. Prvi klip je kako da zauzmete mid na Overpassu. Ako ste novi, bacite taj subscribe, meni previše znači, još malo smo na 5000 subscribera, a evo skoro 2 meseca kako sam ovde na YouTube-u, tako da hvala vam još jednom puno i samo nastavite da kidate, bacite like da dođemo barem do 700-800 lajkova, mislim da definitivno to možemo. I zapratite me na Instagramu rema_sta da budete u toku sa svim dešavanjima u mom privatnom životu, kad idu lajvovi, kad će neki novi klip i tako to, sve to tamo ranije izbacujem, tako da neću previše da dužim, mislim da smo spremni da lagano krenemo u Overpass i da vam pokažem naravno kako se zauzima mid. Dugo očekivani Overpass, braćo, evo ga, da vam pokažem kako da zauzmete mid ovog puta, pa ćemo posle da pokažemo i A site i B site u narednim klipovima, tako da krenut ćemo brzo i jednostavno, neću previše da vas smaram, pokazat ću vam kako je najlakše doći do midu uz par flashova i smokova, tako da krenut ćemo odmah. Prvi smok koji treba uvek da bacite kada igrate Overpass je smok da odsmokujete tamo toilet, da ne može neki igrač da vas pikuje, da drži malo agresivniji ugao, a to radite ovako. Zabijate se ovde u ovu ogradu, nišanite ovde i samo potrenete smoke i jump throw. Prosto jednostavno je, taj smoke udara ovde o krov i vidjet ćete kako će lagano upasti ovde u toilet, da naravno igrač odavde ne bi mogao da pikuje tamo ka balonima ili da pokuša ovde ka fontani da vas ubije, što je jedan od veoma dobrih smokeova za Overpass. Flash koji treba takođe uvek da bacite kada izlazite, jedan igrač, na primjer taj koji je bacao ovaj smoke za toilet, može da dođe ovde i da samo zabaci flasheve ovde preko, čisto da vaši igrači kada izlaze imaju lagani izlaz ovde ka fontani, jer evo sad ću vam pokažem na primjer, ako igrač popne se ovde da vas pikuje, vidite koliko je beo ako pokuša da uradi nešto, takođe ako na primjer drži neki ovaj ugao, koji će biti beo, tako da flash veoma dobro, čisto da negira ovog igrača koji možda pokuša da vas pikuje ovde sa AWP-om, da ga vratite nazad i da naravno kada padne ovaj smoke on će morati opet nazad ide, i to je cela poenta korišćenja utility na te strani. Vaš zadatak na te strani je da svojim utilityjem vratite protivnike ka sajtu, da ne mogu da igraju agresivno, da bi vi posle toga mogli da odradite execute sa ostalim smokovima i molotovima kako bi došli do kontrole A site. Imajte to na umu. Kada zauzmete, tačnije kada bacite smoke za toilet i kada ste oterali potencijalnog igrača koji je pokušao da vas pikuje ovde iz balona, možete da dođete ovde, stanete na sredinu ove fontane, nišanite ovde iznad ovog lista i samo malo krenete unapred i bacite i to je molotov za bananu i taj molotov pada ovde i ovaj igrač, naravno ukoliko je teo ovako da pikuje ovde, morat će da ide pozadi ili da krene napred, što vama, jel te to odgovara, vama najviše odgovara da taj igrač krene napred, jer onda vi možete baciti ovde flash u ovaj zid i samo napadnete i potencijalno ubijete igrača koji igra ovde ka banani. Kada dođete ovde, takođe stanete ovde negde da kažemo, molotov i samo bacite ovde na ovu liniju kod ove ograde, na levi klik, bez jump throw, bez ikakvih gluposti, i taj molotov pada ovde za duže da isterate igrača koji igra malo agresivnije ovde iza ovog drveta, i onda možete to da ispratite sa jednim dubokim flashom i može još jedan igrač da uzme i da baci jedan flash ovde na blizinu i da pokušate da očistite dugo od potencijalnog AWP igrača ili možda nekog setupa koji CT igrači imaju u tom trenutku. Takođe, dosta je dobro, na primjer, da kada zauzmete ovde, da uvek imate nekog igrača ka konektoru koji potencijalno može da čisti sve ovo ili na volk ili može da priđe
da baci jedan molotov ovde, da očisti igrača koji igra tu ili potencijalno ovde i onda kada vi krenete na gore da udvojite zajedno sa svojim saigračima i da očistite ceo konektor čisto da vas igrač ne iznenadi kad vi širite ovde da on izađe i možda nađe neki frag ka balonima. Veoma dobar pop flash ako hoćete da izađete iz konektora ka B-sajtu je kad stanete ovde, nišanite da kažemo ovde vrh ovih stepenica i samo bacite na levi klik i kao što vidite taj flash pada ovde, naprimjer igrača koje je ispušovao short i igra ovde i vidite taj flash jeste da malo duže leti, može onda se okrene, ali vam odgovore jer vi bacite taj flash, evo pokazat ću vam, naprimjer bacili ste flash i vi možete da otvorite vrata i taj flash je opukne ako se on okrene, vi imate easy kill i možete da nastavite ka B-sajtu, ali zatvaramo vrata za B-sajt. B-sajtu ćemo u sljedećem klipu. Također kad zauzmete ovaj deo mape možete lagano da isfikujete igrače na B-sajtu sa dva odlična smoka koja sam pronašao. Prvi smok se baca tako što dođete ovde, nabijate se ovako i sad imate ovo ovde na ovoj zgradi, ne znam šta je, možda je vent neki i nišanite malo iznad ovde da se vaš nišan poklopi sa ovom lampom ovde i samo bacite na levi klik. Kao što vidite taj smoke udara ovde, odbit će se i pada ovde direktno za sajt u kombinaciji sa ovim drugim smokom za best sajt za short koji se baca, da kažem imate ovde ovo kao cveće, dignete malo nišan ovde iznad i samo bacite na levi klik taj smoke udara od ovog mosta, odbija se ovde i smogovaće short i sada u kombinaciji sa ovim smokom dozvoljava vam da ovde na B sajtu pošaljete jednog lika koji možda potencijalno može da nađe frag ovde ka heavenu ili ako nema nikoga onda se okrene i gleda tu, onda može da uđe u smoke, da pokuša da nabode jednog lika, njegov ceo zadatak je tu da očisti B side dok vi napadate A, da isfikujete rotaciju da bi imali lakši ulaz ka A sajtu i da očistite lika koji potencijalno igra sam, možda ako ste ubili nekog umeđu vremenu. Naravno kad zauzmete toilets i dugo, to vam daje dosta prostora da uradite execute ka A sajtu, ali o A sajtu ćemo naravno u sljedećem klipu. Također postoji još, ako ne želite da bacite onaj molotov na short koji sam pokazao, možete da bacite smoke da odsmokujete igrača, to radite tako što nišanite ovde, spustite nišan skroz u zemlju, nanišanili ste ovde i nišanite ovde ispod ove mrlje neke na zidu, ovde negde i samo bacite na jump throw, taj smoke kreće ovde ka shortu, odbio se od ove klupice i smokuje bananu da jednostavno nemate problema sa igračem koji možda igra tu sa AWP-om, imajte na umu da on može da bude ovde ispred smoka, ali kao što sam rekao, ako bude tu i vi na primjer bacite ovaj flash, evo pokazat ću vam koliko taj flash može da utiče na ovog igrača koji se, jel te, pravi pametan i uopšte neće ni vidjeti taj flash, vidite koliko brzo pada i jednostavno ne može da odreaguje čovjek toliko brzo da bi vas upropastio, da kažemo pokušaju da zauzmete bananu, tako da to bi bilo to. Što se tiče ovih smokova, nadam se da su vam pomogli, da možete sada mnogo lakše da zauzmete mid. Prosti i jednostavni su, nema tu neke matematike kako šta, imate line-upove, imate smokove, najbitnije je da zauzmete mid, posle toga možete da radite šta hoćete. Kao što sam rekao, objasnit ću u sljedećem klipu kako da napadnete A site i sa shorta i sa dužeg, kao i kako da zauzmete B site u tamo nekom sljedećem klipu iz monstera i shorta. Nadam se da ste uživali ljudi, eto to je bio Overpass za početak, prvi klip za Overpass, lupite taj subscribe ako ste novi, lajkujte svi klip da dođemo barem do 700-800 lajkova, mislim da možemo mi to da uradimo i eto, nastavite da igrate deathmatch, da učite smokeove, flashove, da postanete bolji igrači i samo nastavite da fragujete. We'll be right back.